Dugo sam razmišljala o tome da li da započnem ovaj svoj projekat, a shvatila sam da me ponajviše kočila misao da li ću se na ovaj način drugim ljudima dopasti i da li će možda na ovaj način drugi ljudi promeniti mišljenje o meni. Dakle, ako izađem iz učionice, ako izađem iz polja teksta, hoću li možda reći nešto u javnosti što me može kompromitovati ili nešto što će postati problem koji ću morati kasnije da rešavam. A zapravo sam shvatila vremenom, razmišljajući o ovoj temi, da se ne možemo dopasti svakome i da ne treba da se svidimo svakome i da i kroz ovaj put regrutujemo svoje istomišljenike ili čak ne istomišljenike, nego one koji bi nešto smisleno podelili sa nama. Dakle, nadam se da vam se neću dopasti, nadam se da ćete ponešto od svega ovog odbaciti kao suvišnu stvar i da ću možda na taj način, dok me budete odbacivali, u stvari prigrliti ponekog sagovornika koji bi želeo da o sličnim temama razgovara sa mnom.